Dragi moji prijatelji, od srca vas sve pozdravljam u ovom novom videu na mome YouTube kanalu. Evo nove prilike da se družimo, evo nove prilike da razmišljamo o važnim temama. Ovoga puta sam odabrao da razmišljamo na temu vere, na temu borbe koja se odvija za našu veru i da razmišljamo o tome koja je naša uloga u očuvanju, održanju naše vere u ovom našem prolaznom životu. Pre nego što krenemo sa samom temom, želim da vas podsjetim da na mome YouTube kanalu možete i dalje naručivati Sveta pisma besplatno, tako što ćete kliknuti na link koji će se nalaziti ispod videa, dakle u opisu videa i u prvom označenom komentaru. Klikom na taj link otići ćete na formular u kome možete da popunite sva ona polja koja su tamo data i tako pošaljete meni podatke kako bih ja vama poslao Sveto pismo na adresu. Tako da budite slobodni da naručite, rado ću vam poslati vaš primjerak Svetog pisma. Voleo bih da okosnica ovog proučavanja, ovog videa u kome ćemo se baviti temom bitke ili borbe za veru, bude tekst iz Lukinog evanđelja 22. poglavlja 31. do 34. stiha, ili ti tekst u kome Isus razgovara sa Petrom i opisuje mu za Petra jednu nevidljivu borbu. Borbu u kojoj se dve strane bore za Petra, za njegovu budućnost, za njegovo spasenje. Dakle, ako imate kod sebe Sveta pisma, možete otvoriti na mesto gde se nalazi Lukino evanđelje, konkretno 22. poglavlje, i pratiti zajedno sa mnom 31. i 34. stih. Tekst kaže ovako. Isus reče, Simone, Simone, evo vas, Sotona traži da bi vas prorešetao kao pšenicu, ali ja sam se molio za tebe da vera tvoja ne prestane, pa ti kad se jednom obratiš, utvrdi svoju braću. A on mu reče, Gospode, spreman sam da idem sa tobom i u tamnicu i u smrt. On mu pak reče, kažem ti, Petre, neće peta od danas zapevati dok tri puta se ne odrekneš mene da me ne poznaješ. Mi vidimo da se ovdje u ovim tekstovima Isus obraća Petru, otkriva mu jednu nevidljivu borbu koja se dešava iza telesnih Petrovih očiju, borba za nešto specifično, borba između Hrista i Sotone za nešto što je veoma važno u Petrovom životu, a to je Petrova vera. Dakle, vidimo da đavo atakuje na veru, on traži od Boga da mu Bog dozvoli da prokuša Petra i Bog sa druge strane, to jest Hristos, brani nešto unutar Petrovog iskustva, a za to se ova dva aktera bore u mom i tvom životu. Dakle, radi se o našoj veri ili o Petrovoj veri. Vidite šta Isus kaže, Sotona traži da može da vas prorešeta ili iskuša, ali ja, kaže Petre, se molim da tvoja vera ne prestane. Apostol Petar nije shvatao ovu realnost duhovne borbe i on nije razumevao opasnost u kojoj se nalazio. Zato se tako i ponašao, zato je tako i postupao u svome životu. Kao i ostali Hristovi učenici toga vremena, i Petar je bio spor da veruje u ono što su kazali proroci. On je svoju sigurnost temeljio na nekim drugim stvarima, na svojoj sopstvenoj vernosti. To vidimo u ovom tekstu, jer kada mu Isus kaže ja se molim da vera tvoja ne prestane, a ti jednom kad se obratiš utvrdi svoju braću, odgovor Petrov otkriva u šta se on uzdao. Petar kaže, ma ako te se svi odreknu, ja se neću odreći tebe. Mi vidimo da se Petar uzdao u svoju dobrotu, u svoju vernost, u svoju pravednost, u svoju ličnu duhovnu snagu. Zato Isus njemu kaže ovdje, kad se jednom budeš obratio. U prevodu Isus kaže da Petar nije obraćen kada je u ovakvom stanju i da je zato u jako velikoj opasnosti, jer đavo traži da ga kuša, da bi ga oborio i da bi ga naveo da odustane od vere. Od vere u spasenje, od vere u spasitelja. Kao i Petar,
I mnogi današnji verujući ljudi, mnogi od nas su usidreni, utemeljeni na pogrešnom temelju. Mnogi od nas su sigurni u svoju veru. Mnogi od nas svoju veru temelje na nekom svom ritualu, na nečemu što oni čine, a ne na onome što je Hristos učinio za njih i na onome što Isus čini za njih. Petar je bio u velikoj opasnosti, isto tako kao što smo i mi u opasnosti kada je u pitanju ova borba za našu veru. Đavo i nas želi da prokuša, i nas želi da dovede u takvo stanje da vera naša prestane, da se razočaramo, da odustanemo od te duhovne borbe. Sjetite se kada Isus ide vaskrsao već na putu za Emaus zajedno sa onom dvojicom učenika koji su razočarani, koji su imali velike nade, velika očekivanja, ali njihova vera je potonula. Jer Isus nije ostvario njihove nade, da kažem odmah, nade koje su nebiblijske bile. Da će Mesija biti ratnik koji će ratovati za izraelsku naciju, koji će ih štititi od raznih neprijatelja nacionalnih. Kada su razočarani, Isus ide uz njih, govori im po pismu, kroz proroke, ali im pre toga kaže jedan ukor koji je vrlo bitan za nas. Kaže, o bezumni, i sporoga srca za verovanje svega onoga što govoriše proroci. Zar nije trebalo da Hristos pretrpi i da uđe u slavu svoju? Ovi ljudi, kada je njihova vera u pitanju, njihova vera je doživjela fijasko, propast na neki način, zato što oni nisu utemeljili svoju veru na Božjoj reči, na nepogrešivim Božjim obećanjima koje on dao preko proroka u Starom Zavetu, obećanjima o spasitelju koji će rešiti problem greha svojom smrću. Oni su utemeljili svoju nadu na nebiblijskoj nauci, na nebiblijskoj zapovesti ili, možemo reći, učenju. Kao što znamo da su tada bila aktuelna učenja koja nisu bila u skladu sa rečju. Sjetite se u što su verovali fariseji, u što su verovali sadukeji, ziloti toga vremena. Mnogi ljudi u Božjem narodu imali su iskrivljenu veru zato što su zapostavili pisma. To je jako dobra poruka i primer za nas. Današnji verujući ljudi, mnogi od nas, nemaju biblijsku veru. Nemaju veru koja je utemeljena na apostolima i prorocima, na onome što pisma govore, već na mudro izmišljenim pripovetkama, nacionalnim pričama, pričicama, koje ne mogu da nam pomognu u sukobu sa neprijateljem Božim i našim Sotonom, već mogu samo da nas zavedu na krivi put i da učine da u trenutku kada budemo kušani, i mi kao ovi ljudi doživimo fijasko svoje vere i možda neki od nas zauvek propadnemo jer ćemo odustati od vere. Ali Bog to ne želi. I Bog Petru kaže, i Bog ovim ljudima na putu za Emaus se trudi da uzdigne veru i kaže, ja se molim da vera tvoja ne prestane. To Isus isto radi i sa nama danas. Isus se trudi da naša vera bude jaka i da naša vera dođe do samog kraja i do svoje svrhe, a to je da donese spasenje našim dušama, kako kaže apostol Petar. I Petar je bio bezuman kao ova dvojica na putu za Emaus, jer i on bio spor da veruje ono što govori reč Božja, što govore proroci. Mi to vidimo po njegovom uzdanju u sopstvenu veru, po njegovom uzdanju u sopstvenu snagu. Jednostavno uzdao se u sebe, a ne u Hrista, u svoju vernost, a ne u vernost Hristovu, kroz koju će on prineti sebe na žrtvu. Vera nije vera u tek nešto, da se razumemo. Negde u pismu kaže, bezumnik veruje u svašta, a mudar čovjek ispituje puteve svoje. I mudar čovjek usklađuje svoju veru sa onim što je Gospod kazao. Biblijska vera, dragi moji, za razliku od raznih veroispovedanja koje ljudi mogu imati, biblijska vera je utemeljena isključivo na reči živoga Boga i biblijska vera ima za isključivi fokus onoga koji predstavlja žižu, koji predstavlja fokus čitavog pisma, a to je Gospod Isus Hristos. Ne može naša vera da bude skoncentrisana u Isusa i u još ponekoga. A to je, nažalost, situacija sa mnogima verujućima danas, ljudima koji se jako razlikuju od apostolske i proročke hrišćanske nauke i vere.
Božja reč nas uči da naša vera treba biti utemeljena na pismu i treba biti utemeljena u onom obećanom Mesiji koga je Bog obećao i dao. Mi vidimo u ovom tekstu koji je Isus, koji je Luka zapisao u svome evanđelju, koji je zapravo predstavljao razgovor Isusa i Petra, mi vidimo u tom tekstu da Sotona nastoji, da se on trudi u našem životu da uništi našu veru, da učini da naša vera nestane, prestane. On želi da nas obori, da nas obori u iskušenju i učini da se razočaramo, da odustanemo i da propadnemo zauvek. On se to trudi jer je on neprijatelj ljudi i neprijatelj Boga. I on ne želi da mi verujemo i da se spasavamo, niti da budemo u bliskom odnosu sa našim Gospodom. Dakle, on se trudi da naudi našoj veri i mi vidimo, dakle, taj duhovni rat koji bukti oko nas, u čijoj smo mi sredini. S jedne strane Sotona koji želi da atakuje na nas i uništi veru u nama, i s druge strane Bog koji se bori i koji se brine i koji bdije nad našom verom. To je Bog koji hrani veru svoga naroda, tako je predstavljen u starome zavetu, u jednom od psalama. Apostol Petar iznosi jednu zanimljivu sliku. Ja verujem da je on na temelju svog iskustva i ovog razgovora s Isusom i razočaranja koje je doživeo kada se odrekao Hrista, kada je sablaznio svojim grehom samog sebe, ja verujem da iz tog iskustva i na temelju poznavanja Božje reči on iznosi pred nas ovu sliku koju nalazimo u 1. Petrovoj poslanici u 5. poglavlju, 8. i 9. stih. Apostol Petar kaže: budite trezni i pazite, jer suparnik vaš đavo kao lav ričući hodi i traži koga će da proždere. Branite se od njega tvrđom u veri ili utvrđivanjem u veri, znajući da se takva stradanja događaju vašoj braći po svemu svetu. Ne znam da li ste vi nekada doživeli da vidite na ulici Sotonu u obliku lava kako ide i proždire ljude. Da li ste čitali nekada novinski napis u kome piše: Sotona je u tom i tom gradu kao lav proždro toliko i toliko ljudi? Naravno da ne, jel tako? Zato što je ovo jedna simbolična slika koju apostol Petar koristi da bi nam otkrio duhovnu realnost i da bi poentirao u našem umu kada je duhovna realnost u pitanju. Dakle, Sotona kao lav, razljućen, ljut, kao predator, atakuje, želi da nas proždere. Šta to on u stvari želi da proždere u nama? Pa želi da proždere veru, a samim tim i nas zauvek. Jer ako izgubimo veru, ako vera naša prestane, ako mi nismo utvrđeni u veri, mi ćemo izgubiti smisao i u ovom sadašnjem životu, ali ćemo izgubiti i onaj večni život. On se trudi da proždere našu veru, ali apostol Petar kaže: zato budite trezni, pazite, znači motrite, zato što đavo ima tu aktivnost, znajte da on to radi, zato se vi branite od njega utvrđivanjem u veri. Znači, đavo je oduvek atakovao na veru vernika. On prezire vernike, zato što oni plivaju uzvodno, ne idu nizvodno kako on želi u skladu sa strastima, slastima i palom ljudskom prirodom. Vernici se sukobljavaju sa grehom, silom Božijom i trude se da plivaju uzvodno, da čine volju Božju i tako proslavljaju Boga. A Sotona mrzi vernike jer mrzi Boga i mrzi istinu. I on zato se trudi jako da proždere veru vernih kroz sve vekove. Ali, dragi moji, ako pažljivo čitamo Bibliju, vidjet ćemo da je nakon krsta on razljučeniji nego on ikada, zato što je na krstu on pobeđen i njegova zloća je razobličena. I tekst u Otkrivenju u 12. poglavlju kaže u 12. stihu: đavo se razljutio i kaže razljutio se zato što zna da malo vremena ima. Njegove tendencije, njegovi napori da uništi našu veru, da nas obori u kušanju i da nas uništi, jednostavno su mnogo veći od krsta na ovamo. Ali radosna vest je da i Duh Sveti nama na korist
i sve sile Božje koje su potrebne za pobožnost i ovaj život su nam darovane kroz Hrista i mi možemo tražiti tu silu kao nikada do sada i možemo se suprotstaviti lukavstvu đavoljem. Kako to da se mi branimo utvrđivanjem u veri? Vidimo da to Petar kaže, da treba da se utvrđujemo u veri, tako se branimo od Sotone. Ali kako se to čovek utvrđuje u veri? Hajde da možda razmišljamo kroz pismo šta je to uopšte vera, kako do nje dolazi, kako vera može da nam pomogne u tom sukobu sa Sotonom. Isti taj apostol Petar u svojoj prvoj poslanici, čini mi se da je to 7. stih u prvom poglavlju, znači prva poslanica Petrova, prvo poglavlje, 7. stih kaže da mi padamo u različite iskušenje i da su ta iskušenja potrebna da bi se naša vera prokušala, da bi se ona, kako bih kazao, ojačala, jel tako, tako možemo da kažemo. Ali onda on zaključuje da je ta naša vera koja se iskušava u tim iskušenjima vrednija od zlata propadljivog. Dakle, iz perspektive apostola Petra, za koga verujemo da je nadahnut Duhom Svetim, pa možemo reći iz perspektive samoga Boga, samoga Duha Svetoga, naša vera je najzlatnije zlato ili najvrednije bogatstvo koje postoji na ovom svetu, koje mi možemo posjedovati. U Božjim očima je to tako. Možda mi više cenimo kule, gradove, razne druge stvari, ali vera je po Bibliji, po Bogu, nešto najvrednije, mnogo vrednije od zlata koje će na kraju propasti, Biblija kaže. Ta vera je toliko bitna da nam ona može pomoći da kroz sve etape svog života napredujemo i održimo se u Božjoj istini i na Božjoj strani i do kraja, ako je održimo čvrsto, dobijemo i spasenje i uđemo u život večni. Vera je dakle najveće bogatstvo koje možemo posjedovati i zato nije svejedno šta radimo sa svojom verom, sa tim darom koji nam je Bog podario. Da li je gradimo, da li je hranimo ili činimo sa svoje strane ono što bi đavo želeo, to je da ona sve više slabi, sve više posustaje dok na kraju potpuno ne nestane. Zašto je vera najbitnija stvar? Zato što isti taj Petar u istoj ovoj poslanici kaže, čini mi se da je 10. stih u pitanju, ili 9. Kaže da je svrha te vere, krajnja svrha te vere, spasenje naših duša. Kada to Biblija kaže, to znači večno spasenje. Dakle, vera ima za krajnji cilj da budemo spaseni. Bez vere je spasenje nemoguće. Vera može da posustane, da nestane u nama, a možemo i da je održimo do kraja i razbuktimo i tako doživimo svršetak svog života u veri i tako možemo očekivati svoj večni život i večnu nagradu. Kako možemo da se utvrdimo u veri i da se zaštitimo od Sotona? Eto, to može da bude jedno logično pitanje sada koje možemo postaviti. Ja bih vas poveo u jednu poslanicu apostola Pavla, gde on detaljno govori o tome. To je poslanica Efescima, tačnije 6. poglavlje poslanice Efescima i naći ćemo u 6. poglavlju sledeći stih. Kaže apostol Pavle: "A dalje, braćo moja, jačajte u Gospodu i u sili jačine njegove. Obucite se u sve oružje Božije da biste se mogli održati protiv lukavstva đavolskog. Jer naš rat nije sa krvlju i sa telom, nego sa poglavarima i vlastima i supraviteljima tame ovoga sveta, sa duhovima pakosti ispod neba. Toga radi uzmite sve oružje Božije, da biste se mogli braniti u zli dan i svršivši sve održati se. Stanite dakle opasavši bedra svoja istinom i obukavši se u oklop pravde i obuvši noge svoje u pripravu evanđelja mira. A svrh svega uzmite štit vere o kojoj ćete moći pogasiti sve raspaljene strele nečastivoga. I kacigu spasenja uzmite i mač duhovni koja je reč Božija. I svakom molitvom i moljenjem molite se Bogu duhom bez prestanka i uz to stražite sa svakim trpljenjem i molitvom za sve svete." Dakle, ovde vidimo
da je pitanje spasenja jedna ozbiljna stvar. Da to nije nešto što je onako stvar koja se dešava u trenutku i kad ste jednom uzverovali u spasenje, zauvek ste spaseni i to je to. To je nešto što je i stvar trenutka, ali i proces tokom čitavog života, zato što se đavo trudi da neprestano atakuje na našu veru i to vidimo u svim savetima koje su apostoli davali crkvama. Vera može da prestane, može da nestane, može da oslabi, može da nestane u našem iskustvu samo ako dozvolimo Sotoni da to učini. Dakle, i na nama je, na našoj odgovornosti da se borimo u borbi vere i da se trudimo da održimo veru do kraja, a evo i kako možemo da se suprotstavimo tom našem i Božijem neprijatelju. Apostol Pavle koristi sliku jednog rimskog vojnika, svu opremu koju je taj vojnik imao, da kroz tu opremu izrazi slikovito ono što mi moramo kao vojnici Hristovi imati u sukobu sa Sotonom. Ovaj vojnik je imao na svojoj glavi kacigu, imao je na svojim bedrima pojas oko bedara, imao je na svojim grudima oklop, imao je štit u ruci, imao je mač, imao je obuću na nogama i kroz te elemente apostol Pavle slika jednu neverovatnu sliku. Dakle, svako od nas, da bi se održao protiv lukavstva Sotoninog, mora da bude obučen u svu opremu ili svo oružje Božije. Vidite šta apostol Pavle kaže. Mi trebamo da opašemo svoja bedra istinom. Istina je jako bitna. Nije nevažno kako verujemo kada je Bog u pitanju. Također treba da obučemo oklop pravde. Da prihvatimo pravednost Božju i to je naša zaštita od raznih napada sotonskih. Treba da imamo na nogama obuvene cipele, obuću jednostavno rečeno, koja predstavlja spremnost da objavljujemo evanđelje mira. Također trebamo da iznad svega, apostol Pavle ovde kaže, imamo štit vere. Vera je kao neki štit kojim se branimo od raspaljenih sterela nečastivoga. Dakle, Sotona je ovde predstavljen kao naš neprijatelj koji gađa zapaljenim strelama i želi da probije taj oklop pravde i želi da nas rani i da mi izgubimo život. Naravno, onaj večni. Ali mi smo dobili od Boga opremu i sastavni deo te opreme je vera. Kao štit u koji ćemo mi pogasiti sve te strele nečastivoga. I imamo kacigu spasenja i mač duhovni koji je reč Božja. I naravno, Pavle kaže, treba da se kao takvi ratnici molimo Bogu bez prestanka, da budemo stražari, da stražimo, da pazimo. Vidite, jednaku stvar govori kao i apostol Petar i da se molimo za sve druge vojnike Božije, sve druge svete. Tako ćemo se zaštititi od prevare sotonske i tako ćemo učiniti da vera naša ostane jaka. Vidite, verom, rečju Božijom, spasenjem, evanđeljem, pravednošću i ostalim elementima mi se štitimo od sotonskog lukavstva i od sotonskih napada. Vidimo da je potrebno da budemo obučeni u punu ratnu opremu, duhovnu ratnu opremu da bismo se mogli održati i da tu opremu ne obučemo samo jednom, nego da je na sebi nosimo dok god dišemo, dok god je dah u našim nozdravama. Ali ovdje ono što je interesantno, apostol Pavle kaže, a svrh svega, iznad svega što je bitno, a to je da uzmemo štit vere. Apostol Pavle ovdje kaže koliko je vera bitna. Naravno, jedno bez drugog ovdje ne može, nijedan od ovih elemenata ne može da funkcioniše bez drugoga, ali apostol Pavle ovdje naglašava koliko je vera važna. Božja reč jasno govori o veri. Vera nije nešto što pada s neba na nas, nije nešto što je onako mistično, neuhvatljivo. Vera je prirodna posljedica susreta sa Božjim obećanjima, susreta sa Božjom rečju i zato je jako važno da bismo verovali i da bi vera bila jaka i da bi se održala u nama do kraja, da izložimo sebe reči Božjoj i da izložimo sebe i svojoj pažnji onoga koji je centar te reči, to je Gospod Isus Hristos. Poslušajte šta apostol Pavle
Kada je reč o odnosu reči Božije i vere, šta apostol Pavle kaže u Rimljanima poslanici 10. poglavlju od 14. do 17. stiha? Kako će dakle ljudi prizvati koga ne verovaše? A kako će verovati onoga koga nisu čuli? A kako će čuti bez propovednika? A kako će propovednik propovedati ako ne bude poslan? Kao što i stoji napisano, kako su krasne noge onih koji nose glasove za mir, koji donose glas za dobro. Ali nisu svi ljudi poslušali evanđelje, jer Isaija govori, Gospode, ko je verovao našem propovedanju? Tako, dakle, zaključuje apostol Pavle, vera biva od propovedanja, a propovedanje rečju Božjom. Mi vidimo da je reč Božja, evanđelje Božje i onaj o kome evanđelje govori, o kome reč Božja govori, to je Gospod Isus Hristos, mi vidimo da je sve to hrana za veru i da je fokus naše vere onaj o kome reč Božja govori, a to je raspeti Gospod, naš Spasitelj, Isus Hristos. Propovednik koji propoveda reč, mora propovedati reč na temelju onoga što je Bog obećao, a ne na mudro izmišljenim pričama i pričicama, ne na temelju nacionalnih mitova, kao što to rade, nažalost, mnogi današnje starešine, sveštenici, pastori, pastiri, svome stadu, svoje pastvi, kojima ih je Bog usmerio i nad kojima ih je Bog postavio. Vera ne može biti plod takvih priča. Vera je uvek nešto što se dešava kada onaj koga je Duh Sveti pokrenuo i koga Bog šalje ka ljudima, propoveda evanđelje Božije na temelju reči Božije i kada ljude usmerava na ono spasenje koje je Bog prigotovio svim narodima koje se nalazi u Gospodu Isusu Hristu. Hristos Isus i to raspeti je temelj naše vere. Hristos Isus i to raspeti i vaskrsli je ono što je lozinka prvih hrišćana. Ono što treba da bude lozinka i sigurnosti nas danas, verujućih u 21. veku. I Hristos Isus raspeti i vaskrsli spasitelj je ono od čega, ako ima kosu na glavi, se i soton i samome kosa diže na glavi. I što on želi zbog toga da zamaskira i da ukloni od naših misli. Kako ćemo se braniti onda od sotone? Šta možemo zaključiti? Tako što ćemo proučavati Božiju reč, tako što ćemo se utvrditi u spasenju koje je u Gospodu Isusu Hristu. Isus i samo Isus treba da bude temelj naše vere. Mnogi ljudi danas koji sebe smatraju hrišćanima temelje svoju veru na raznim stvarima koje ne mogu podneti test biblijske nauke. I zato će ovakvi ljudi, kao i Petar, kada budu kušani, u jednom momentu pasti i razočarati se. Isus se molio za Petra, Isus se moli i za nas da vera naša ne prestane i da ne odemo u večnu propast, nego da čak i kada padnemo i kad se razočaramo, da se ipak vratimo njemu nazad. Ali, ta isti Isus Hristos danas se trudi da u mom i tvom iskustvu utvrdi nas u veri, biblijskoj veri, koja je koncentrisana u njega, kako nas sotona ne bi mogao prevariti i u kušanju ne bi mogao odvratiti od sigurnosti spasenja koju nalazimo u Gospodu Isusu Hristu. Danas mnogi veruju u svašta, ali mi kao hrišćani ne smemo verovati u svašta i u svačije reči, već samo u reč živoga Boga. To treba da bude test, na čemu, odnosno temelj na kome gradimo svoju veru i test kojim treba da testiramo sve ono što nam se plasira kao nauka Božija. Ono što je jako važno, apostol Pavle je također, razmišljajući o sebi, o veri, o svome životu i o spasenju, na zalasku svoga života, na kraju, kada je osjećao da se približava kraj i da će uskoro biti pogubljen za evanđelje koje je propovedao ili zbog evanđelja koje je propovedao, kazao jednu vrlo zanimljivu stvar koju želim da podelim sa vama. To se nalazi u 2. Timotiju poslanici u 4. poglavlju, u 7. i 8. stihu. Apostol Pavle kaže sledeće. Dobar rat sam ratovao, trku sam svršio, veru sam
održao do kraja. Dalje, dakle, meni je pripravljen venac pravednosti koji će mi dati Gospodu dan onaj pravedni sudija, ali ne samo meni, nego svima koji se raduju njegovom dolasku. Vidite šta apostol Pavle kaže. On je sebe video kao ratnika u duhovnom ratu, ne s telom i krvlju, sa drugim ljudima. Ne, hrišćani se ne bore u takvom ratu. Mi se borimo sa duhovima pakosti podnebesja, sa neprijateljem ljudskim i Božijim Sotonom. Borimo se duhovnim oružjem i cilj te borbe, dok god trajemo, dok god dišemo, je da održimo veru do kraja. I ako održimo veru do kraja, i mi možemo imati ovu sigurnost koju ima apostol Pavle. Neko bi rekao da je ovo možda oholo, ali apostol Pavle s poverenjem kaže: ja sam ratovao dobar rat, trku sam životnu svršio, veru sam do kraja održao. Siguran sam da je meni pripravljen venac pravednosti. Venac pravednosti je simbol krune koju će dobiti, simbol spasenja. I on kaže, taj venac će mi Gospod dati. Gledajte kada? Kada drugi put bude došao. To je biblijska, to je hrišćanska vera. Apostol Pavle tvrdo držao veru, tvrdo se držao reči Božije i hranio reči u Božijom svoju veru i održavši veru do kraja bio je siguran da će primiti spasenje. I mi smo pozvani da svoju veru temeljimo ne na nekim drugim stvarima, na nekim pričama, na nekim izmišljotinama, ljudskim umotvorinama, nego na reči Božijoj. Taj mač oštar s obe strane kojim se branimo je reč Božija, a reč Božija hrani našu veru. To je taj štit koji imamo kojim se branimo od raspaljenih strela sumnje neprijatelja Božije, kojim želi da nas navede da odustanemo od Hrista, da odustanemo od spasenja. I Bog želi da mi nosimo tu opremu do kraja i da se naš život završi tako što ćemo do kraja čvrsto verovati i sklopiti svoje oči sa punom verom i jedino tako ćemo moći da otvorimo te oči u dan vaskrsenja, u dan drugog Hristovog dolaska, da ugledamo onoga u koga smo verovali i da poletimo u let, u nebeski svet, u večnost, kada će biti završena naša borba sa neprijateljem. Sotona se trudi, videli smo u Petrovom primjeru, u primjeru apostola Pavla i u mnogim drugim tekstovima to možemo vidjeti, trudi se da uništi našu veru, da nas u trenutku kušanja navede na tanak led i da nas obori i da nas navede da odustanemo zbog svog greha, zbog svog pada od Boga, od spasenja. Ili da odustanemo zbog toga što su se razočarale sve naše nade. Ali mi vidimo Gospoda Isusa Hrista u Petrovom primjeru, u primjeru one dvojce na putu za Emaus, u primjeru apostola Pavla, u primjeru mnogih vernih ljudi, da je Gospod Isus bio onaj koji se borio sa Sotonom, borio se za svoje verne, da vera njihova ne odustane. Kako je to činio? Tako što ih je usmeravao na reč, a u reči na sve ono o čemu su proroci govorili, a i apostoli naravno u Novom Zavetu. To je spasenje koje se nalazi u Gospodu Isusu Hristu. I usmeravao ih je na istine kojima su razobličene prevare Sotonine. I trudio se da ih navede na iskanje Duha Svetoga i na molitvu i da tako obučeni u to oružje Božije istraju i pobede u toj borbi protiv Sotone. Verom, kaže Božja reč, a ovi pobediše Sotonu verom u krv jagnjetovu i svjedočanstvom svojim. Mi smo pozvani da budemo pobednici. Samo oni koji pobeđuju dobit će krunu. Koji pobedi daću mu da jede, kaže Isus, sa drveta života. Daću mu krunu, sešće sa mnom na prestolu. Isus nas poziva da pobedimo u toj borbi. I samo rečju Božijom, uz veru i uz spasenje o kojoj nam govori reč Božija, možemo pobediti. I zato trebamo da još više nego do sada proučavamo reč Božiju, još više nego do sada isključimo sve one sumnje, sve one materijale koji pobuđuju sumnju i sve one stvari koje su vešta prevara našeg neprijatelja, da ih isključimo kako ne bi degradirali našu veru. I trebamo da istrajemo
kako se vreme približava kraju, da još uporniji u toj borbi budemo i da se još više oslanjamo ne na svoju silu, ne na svoju snagu, nego na silu Gospodnju i na oružje Božije koje nam je dao. Zašto je to važno? Pa važno je zato što živimo u poslednjim vremenima, a Gospod Isus Hristos je kazao, kada dođe Sin čoveči, hoće li naći veru na zemlji? To je jedna ozbiljna izjava, jedna ozbiljna rečenica, jedno ozbiljno upozorenje za sve nas. Baš zbog ove izjave kojom on, gledajući u krajnje događaje, u zadnja vremena, vidi da će malo biti vernih, da će malo biti prave vere na zemlji. Baš zato treba da se orijentišemo potpuno ka Bogu, da se uozbiljimo, da pazimo, da stražimo i da se borimo protiv Sotone utvrđivanjem u veri. Ljudi u kojima bukti vera, u kojima je ražaren žar vere, su najbogatiji ljudi na ovome svetu. I to su ljudi koji su na najveći blagoslov drugim ljudima. Neka Bog dragi pomogne, ja se za to molim, da u mome srcu vera bukti još više i da raste i da jača i da se utvrđuje vera kojoj je Gospod krajnji fokus, a kojoj je cilj spasenje. Ne samo moje, nego svih onih koji su oko mene. Zašto je to važno? Zato što ako se to desi u meni, ja ću biti na obogaćenje svima vama, na blagoslov svima vama, da se i vaša vera u vama utvrdi. Ja ću biti onaj koji nosi dobre glase, koji objavljuje evanđelje i koji čini da u vašoj duši mir zameni sumnju i strah. Jer to je ono što evanđelje proizvodi u ljudskoj duši. Da se molimo Bogu, da nam Bog pomogne, da do kraja tvrdo se održimo na njegovoj strani i da naša vera do kraja ostane čvrsta kako bismo zaista bili celi njegovi, kako bismo bili pobednici Boži. Nek nam on zaista u tome pomogne i neka njemu bude sva slava i čast za to. Na kraju ovog predavanja podsjećam vas još jedan put na besplatna sveta pisma. Kliknite na link u opisu videa ili u prvom komentaru. Na tom linku vidjet ćete jedan formular. Popunite taj formular sa vašim podacima. Meni će doći podaci i ja ću vam rado poslati na tu adresu koju ste dali sveto pismo koje možete čitati i učiniti da i vaša vera napreduje, da i vaša vera bude sve utvrđenija i da se njome možete suprotstaviti svim prevarama, svim lažima, svim sumnjama nečastivoga. Neka vas Bog sve čuva i blagoslovi. Do sljedećeg viđenja ja vas pozdravljam.